U ranom detinjstvu sam osjetio da se u zemlji krije nekakva tajna, neka caka, kao kad te majka zagrla. Po čitav dan bi se igrao momka i devojke sa svojom prvom simpatijom. Besan sam, hoću da si bijem. A ona bila je tako pažljiva. U kući nas je bilo mnogo. Igra i radost svakog dana. Divio sam se svemu nedokučivo, kao nebo, kao ideja koja se ne napušta. Lutam po buđacima. Gledam životinje u oči. Dotirujem vodu. Kad jednog dana, klik. A ja lepo put pod noge, pa na fakultet. Nikada je više nisam video. Veliki potop prekreće ceo svet, ali ćete se spasti ti i tvoja porodica. Polako je nastajala ogromna lađa i širila po zemlji veliku senu. Vreme se posljednjih dana promenilo. Nebo se zamračilo. Zapuhali su strašni vetrovi i oblaci prašine, ispunili su ravnice. Nebo samo što se nije otvorilo i potopilo zemlju. Munje su rasvetljivale nebo i parale crne oblake. Sve živo na zemlji se prestrašilo. Jedino su Noa i njegova porodica ostali spokojni. Otvorile su se nebeske ustave, rekao je Noa. Još nikada na zemlji nije palo toliko vode. Bujice su se slivale u potoke, potoci su bujali u reke, a vodene pijavice gutale su sve unaokolo. Kiša posustaje, rekao je Noa. Vetar nije više toliko jak. To je bila istina. Huka vode se stišnjavala, oblaci su se cepali. No je pogledao kroz prozor, videla se samo tamna voda i magla. Ali nebo je već bilo svetlije, već se pojavljivalo sunce i rasterivalo maglu. Na barci je zavladalo veliko veselje. Ptice su zapevale i širile krila. Znale su da će uskoro opet leteti. Kroz prozor na krovu nije se još videlo kopno. I najviši vrhovi planina još su bili pod vodom. Potop je izmenio svet u beskrajno more. Najzad se magla raspršila i sunce je zasijalo svom snagom. Voda je dobila siniju boju i barka je mirno plovila po suncu. Sva živa bića, do tada zatvorena, znala su da je ponovo zasijalo sunce i radost se širila s jednog na drugi kraj lađi. Zatim je Noa sivu golubicu prineo prozoru i pustio je. Više se nije vratila.
To je bio znak da se zemlja najzad oslobodila velikog potopa. Dok bude zemlje, neće biti kraja setvi i žetvi, ni studeni, ni vrućinama, leti i zimi, danima i noćima. Nikakav veliki potok više neće uništiti zemlju. I ovdje je znamen saveza koji sklapam s vama. Dugu razapinjem preko neba da se svako koje ugleda seti mojih reči. Na oblacima pod suncem pojavio se veliki luk i sijao svim bojama. To je bila duga. Ponekad je vidimo i posle kiše pod oblacima. I posle mnogo hiljada godina podsjeća nas da Bog drži reč koju je dao Noj. Spavaj, sine, ljubite majka. Što si me zvao, Laki Guž? Treba mi sanduk za babu. Što me ljubiš? A da ti izjavim saučem. Pa nije umrla, jebio je mater, trebalo bi ovih dana, bio bi red. Najmanje mi smemo da se bunimo protiv harpa zato što je to Teslina tehnologija. Još 1899. godine u svojoj laboratoriju... Tačno da je umalo ga potopila kiša u tom... Umalo, on je, pošto je eksperimentisao sa vrlo velikim opsegom i nisko i visokofrekventnih elektromagnetskih talasa, on je u laboratoriju jednom trenutku, slučajno, izazvao olujnu kišu i... Među električnim aparatima počele su da idu munje zbog kratkog spoja, tako da su on i njegov asistent jedva spasili živu glavu, što je sve opisano u njegovom dnevniku. A od 899. do 2014. tehnologija je veoma mnogo napredovala. Tišina, baba! Poseti me, šta to beše ljubav? I bar na tren biti zaljubljen. Poseti me, šta to beše ljubav, i bar na tren biti zaljubljen. Ne krene opasna igra, maca u kančama tigra, na sva tigrek me je navela, najlepša mene zavela. Večeras pijani su svi, od ljubavi ko ja i ti, i opet gledam kao pre, najlepše oči balkanske. Ti da mi ljubav razbudi, ja pijana od ljubavi, na greh te noćas navodim, volim da zavodim. Rita mi ljubav razbudi, ja pijana od ljubavi, na greh te noćas navela, lepota balkanska. Rita mi ljubav razbudi, ja pijana od ljubavi, na greh te noćas navodim, volim da zavodim. Rita mi ljubav razbudi, ja pijana od ljubavi, na greh te noćas navela, lepota balkanska. I treba da umre, vreme je da umre, da naplatim životno osiguranje, dodem u Ameriku,
Da pevam. Evo i tek sam naučio. I zapisam. Beautiful like dream name your I don't know I can read out her bez neznanke te. Lepa je kosan, ime joj ne znam, ne mogu bez nje, bez neznanke te. Lepa je kosan, ime joj ne znam, ne mogu bez nje, bez neznanke te. Jao, evo moja umiljena. Umri, baba, odhori u grobu, na sve ženim, pa daj vam sobu. Umri, baba, odhori u grobu, da se ženim, oslobodi sobu. Ček, ček, puš mere bere, ček, ček, puš mere bere, pam, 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 ture bure, ture bure. Ček, ček, puš mere bere, ček, ček, puš mere bere, pam, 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 ture bure, ture bure. Ko ti umro? Muž. Evo ćete toga, bir. I? Jesi izabrao? Pa što tebi treba? Sanduk ili muž? Čku materinu ti jebem familiju. Juuu, jebem ti. Jebem ti sunce ti jebem. Što gori jebem? Smešam ti jebe. Pa šta smešam, bre? Sad se smešam. Da se smijem. Gdje da se smijem? Jebe. Šta je smešno, bre? Mere bere ček ček puš mere bere pa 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 ture bure ture bure ček ček puš mere bere ček ček puš mere bere pa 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 ture bure ture bure ček ček puš mere bere ček ček puš mere bere pa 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 ture bure ture bure ček ček puš mere bere ček ček puš mere bere pa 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 ture bure ture bure ček ček puš mere bere ček ček puš mere bere pa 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 ture bure ture bure ček ček puš mere bere ček ček puš mere bere pa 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 ture bure ture bure ček ček puš mere bere.
Evo love, Dušo. Seks ili priča? Ovoga puta priča. Sanjam da sam sam samcit na ovom svijetu. Ko od majke rođen, što kažem. Izađem na ulice, nigde nikoga nema. Nigde žive duše. Uđem u stanove, nema nigde nikoga. Super, reko, idem u prodavnicu, kupim litru vinjaka, nigde nikoga da ti naplati. Lutam gradom, odeš, obučeš do jaja kožnu jaknu, patike. Super zjezanje, trčiš go po ulici, milina. Uđeš u kafić, odreš muziku do daske, nema fajronta, cirkaš, milina. Se gledamo u jednom momentu, nekako dosadno, nigde nikoga nema. Ja rešim, odem u onu prodavnicu oružja, uzmem pištolj i ubijem se. Što mi pričaš uopšte to, koji kurac? Zašto se ne učlaniš u neku stranku? A što tako lepa djevojka radi ovako ružan posao? A što ti nikad nećeš seks? A te sisice su ti prave, ha? Što ti nemaš zuba? Ajde, sjedaj. Halo, nemam ceo dan ovdje. Nisam znao čime se baviš. Ja nisam kur. Da, sve vi to kažete. Ali ja stvarno nisam. Nisi, nisi. Nego imaš i šta love? Spazio sam kako si me gledala kad si naručivala sanduk. Ko da naručuješ striptiz za devojačko veče. Sačekaj samo minut.
sine, ajmo gore na sprat. Ajmo brzo. Ajde uđi. Oprala sam ti ovo. Ovdje one tvoje. Tvoje moje. Ko ti rekao to odiraš? Pička ti materina luda. Thank you.
sa mnom, dići? A imaš sa kim? Ko se jednom napije vode sa par čaršije, taj nikad nije sa Sarajeva. Jesam jednom, kad sam bio mali. Ko se jednom napije vode sa par čaršije. Ajmo u kafan. Neću, dosta mi alkoholičara. E, voli me, kurac. Sa mnom prođi. Imaš li što loga na zemlji? A vraćam se jednom pijan kući na bajsu i prođe neka budala pored mene 200 na sat i obori me u kanal. Da si zapamtio broj tablica, mogu si ga tužiti. Ustanem, očistim se, vidim nije mi ništa. Kad tamo akumulator u kanalu, a baš tu beše dvorište mog prvog komšije. Otvori tamo vrata. Hoću volimo dupe! Šta je bilo koji kurac? E, zahvor. Pade malo prije u kanal i vidim, nađem akumulator. Pa se sjetim tebe i maš kola. Možda će ti trebati. Šta? Bre, ti misliš sada srotinja, bre, pička ti, bre, materina. Izudara me sve, sve u glavu pozuriva. Ej. Sve mi zube izbio. Koliko si mu novca uzeo? Ma koga jebe? Nisam ga ni tužio. Ali sam mu zato jedne večeri prebacio akumulator preko tarabe. Negde daleko u zemlji snova. Negde daleko u zemlji snova. Bićemo srećni ti i ja. Imaćemo što se poželjeti može. Videćemo čuda sva. Negde daleko u zemlji snova. Zemlja snova, dobrodošli. Welcome so
kokica. Bićemo srećni ti i ja. Imaćemo što se poželiti može. Videćemo čuda sva. Negde daleko u zemlji snova. Negde daleko u zemlji snova. Bićemo srećni ti i ja. Imaćemo što se poželjeti može, vidjet ćemo čuda sva, negde daleko u zemlji snova. Maca u kančama tigra, na svati greh me je navela, najlepša mene zavela. Večeras pijani su svi, od ljubavi ko ja i ti, i opet gledam kao pre, najlepše oči balkanske. Sita mi ljubav razbudi, ja pijana od ljubavi, na greh te noćas navodim, volim da zavodim. Sita mi ljubav razbudi, ja pijana od ljubavi. Na kulis je gaše. Sas je po volji za pesmu. Ira, nešto veselo. Veselo? Veselo nešto, daj. Ajde. Sjećaš li se, Hanuma, kad smo bili mali? To! Da smo jedno drugom ljubav obećali. Ja se zovem El Muhammed, iz plemena starih Azra. Što za ljubav glavu gubem i umiru kada ljubim. Kakve reči krv ti jebem. Što za ljubav! A vas dvojica, šta ste? Zaljubljeni? A? Kaži nešto, jebem. Oj, sve ja da nagađam. Znam ja šta je se mladi dvojica zaljube. Malo hemija, malo kosmos, gospod Bog, pička materna i din, ne znam šta si. Znam ja šta je to. Bio zaljubljen. Gde ste se našli, pička matara, kakvi ste ko da vas je novina spajala? Tražim dečka, zgodna sam. Pa kad si zgodna, nađi dečka, sama majku ti je šta za novine plaćaš. Molim ti se, brate, ovo što si mi dao, svaka ti čast, ali to je za lepo. To za mene nije,
Ja se u deči lebac ne ugrađujem, bato. Daj da nešto popijem. Popijemo zajedno. Da proslavimo što smo se upoznali, što... Imaš jednu cigaru? Ajde zapali cigaru. Ej, hvala ti, nisam pušio. Nemam ni paljač u pičku, mate. Čekaj. Jeste vas dvojica oženjeni? Pa nisam je ni zaprosio. Pa šta čekaš, jebem ti život, mlada zdrava ko jabuka. Ej, dileo! Ovo se sudar za mene? Ej, šta ti je karma, jebem ti se sa životom. Živjeli su srećno i happy do kraja života. Se ništa, tu svetlije samo vidi. Ume istara me i živaca, čovječ. Ne boj se, ajde, pali. A neću mi da pušim u pičku, matam. Kume, u čega ćete da živite vas dvojice? Pa od života, kume. Kakvog života? Ja živim. Kakvog života? Pa ja živim od života. Ne živim od smrti. Aj, od smrti. Pevaš iza Sarajeva. Pevam. E, znaš ti da ljusku krompira kad zasadiš, iz njenika, ne trebaju ti kombajni. U, to daj Bože. Ni sorte, genetika i kurac palac. Mudrijašen. Ljuska krompira pa rodiš i nešto dojedeš. Priroda kum. E, znaš ti da ova žica tvoja leči, kako treperi. Jest, jest. Jesi ti čuo za Teslu? Čuo sam. Čito mi čovjek jedan kaže, to je bio najveći američki električar, a naš čovjek. Kaže da je razvlačio kablovi po celu Ameriku, kaže, bojler bez njega nisu mogli da upali. Jel taj? Taj, znam. Ti
sve kad dođeš na slavu. Ti se prežderiš od tog prasa. Daj Bože. I misliš lepo. A poslije toga isereš više nek to prasa. Shvatam, shvatam. To shvatam. A je znaš ti da treba svaki zalogaj u miru. Nije stvar koliko si pojel, nego kako. Kako si pojel? Jediš u miru, posjetiš vreme to, ne posjetiš se prasem. Nego se posjetiš sebi, seje. Dok jedeš pras. Jes, baš tam. Evo vidi, imaš ti psihu, jer ti samo pali prase fizika. Sam je malo jasno. Ej. A psihofizici, bajo moj, to učiš, da boje nisu onakve kako ih mi vidimo. Kapiraš? Pa toko ono, što kad je trava zelena, oni kažu da nije zelena, a ono zeleno, je to? E, baš to, baš to. Zelene oči bile su moje, te divne oči ko sunca sjaj. Ni sama ne znam zašto ih volim, kad mojoj sreći došao je kraj. Ni sama ne znam zašto ih volim, kad mojoj sreći došao je kraj. Ni sama ne znam zašto ih volim, kad mojoj sreći došao je kraj. Ni sama ne znam zašto ih volim, kad mojoj sreći. Čovjek, u pičku materno si dobro. Vi, cigani, ste izmislili sudbinu da uzmete pare. Šta ćeš, kuje? Sirotinja je izmislila ljubav da bi se jebala za džabe? Ne. Sirotinja je izmislila džabe da bi se jebala iz ljubavi. Jebo taku ljubav, kuve! Ček. Ljubav je izmislila sirotinju da bi se... ne razumem. To ne razumem. Od Valdara pa do Trnava. Thank you.
to zdravo. Hoćeš da ti kažem nešto slatko? Čokolada! Šalim se. Evo ti najlepša želja. E, slušaj, slušaj. Aj, Bog ništa ne manja. Od njega mora da se krao. Ja sam radao, sam krao, sad imam kuću ko Pacino u Scarface. Hoćete? Ali pomogne Bog i nas cigani na svaki slučaj, je li tako? Aj, zove. Ajmo, bajo. Gdje ćemo? Ajmo, bajo. Ajmo. Evo rakica, bajo. Znaš mi, evo rakicu, jebi ga. Što je ovo? Evo, bajo, rakica. Može, može. Ajde, meka. To, bajo moj. To, bajo, ajde, bajo, meka, žeže. Ajde, ajde, evo ruka, ajde. Evo ruka. Hvala, bajo moj. Uf. Koji si ti, bajo? Ja sam, bajo. Koji si, more, čekaj, koji si ti? Koji si, more, govori, ti sam? Govori, gdje si me dojel, šta si mi radio? Bešo, dre, slovi si.
Negde u zemlji snova. Kačio, vajo. Uf, teraj me kući. Teraj me, gdje je moja kuća, vajo sad. Urgita. Joj. Sjebo si me. Ja ne znam gdje sam. Vajo. Gdje si? Uf. Sad mi najradije neko mi jebo mater. Nemoj da ti jebe mater.
Ajmo, mala. Ajde, lutku, ajmo. Odi, odi. A, momci, se slažete. Ajmo, mala. Stani, bre! Ajde, bre, u kola, nemoj da jebe, mater, bre, ani, stani, luče. Pa tu je, bre. Mene si našla da ložiš, a? Jebaću ti, majko! Ne krene opasna igra, maca u kančama tigra. Na sva tigre kve je navela, najlepša mene zavela. Već je razpijani su svi, od ljubavi koja i ti. U djevu bajnu, što pesnici za nju znaše. Posla mi je pozdravi je jer znaj da je bila vila. Da ćeš mi 4 baterije u loptu? Tamo, daleko, daleko od mora, tamo je selo moje, tamo je Srbija. Tamo, daleko, gde cveta limun žut, tamo je srpskoj vojci. Jedini bio put.
počo-čo, djevojka moga druga, onano počo-čo, pa to je neka druga, onano počo-čo, niti ja djevojka. Gospode Isuse Hriste, Sine Boži, onano počo-čo, djevojka moga druga, onano počo-čo, pa to je neka druga, onano niti ja djevojka. Gospode Isuse Hriste, Sine Boži, pomiluj me grešnika. Gospode Isuse Hriste, Sine Boži, pomiluj me grešnika. Gospode Isuse Hriste, Sine Boži, pomiluj me grešnika. Brate, molitva kao i struja, treba da bude višesmerna. Znači, pomiluj nas grešne. Ti se opet praviš pametan. Ček, ček, pušmere bere, ček, ček, pušmere bere, pam, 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 ture, bure, ture, bure, ček, ček, pušmere bere, ček, ček, Bože me sačuva. Pam, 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 pam. Gde si bre, brate? 100 godina prođe. Nađe li mira? Pa kao što vidiš, miran sam. Čuvaš ovo mesto? Čuvam, čuvam te mesto, samo... Samo te ne razumem. Ova omladina danas... Veze s mozgom nema. Veruju nekog liberalnog boga koji im dozvoljava da puše, da piju, da se drogiraju, da se kurvaju. U kog boga ti veruješ? Verujem u onog koji krvavim stopalima gazi po grešnicima. U tog boga ja verujem. U kog ti nesrećo boga veruješ? Ne govori ništa, opusti se, uhvati ritam. Niko nam ništa ne može, uhvati ritam. Prije ili kasnije, bit će svima jasnije. Slušaj ljubav kako dolazi, tururu. Ljubav će nas jednog dana pratiti. Izdajine ponekad se čuje glas. Ta-ra-ra-ra. Strpi se još malo, doće red na nas. Ta-da-da-dam, ta-da-da-dam. Opet ti treba nešto. Mogu se pomoliti za tebe. Ima li ovde neka pička? Znam te, Rđo. Ne krste jedan, kad ćeš se prizvati pameti. Je li istina da su te izbacili s elektrotehničkog fakulteta, jer si izjavio da Edison može da poljubi Teslu dupe? Šta te boli dupe? Nego imaš li nešto love na zajem? Skrpio sam neku kintu da uradim donju vilicu. Sad mi treba za gor. Namjerno si došao ovde samo da bi me iskušavao. Dokle ćeš da glumiš? Dokle ćeš da glumiš, bre? Kad sam ti zube izbio, žena me ostavila. Kud
Kupio sam probocko. Kako si smeo? Kako si mogao da mi oprostiš? Zbog tebe moram jebeno da se mučim sad ovde. A ko ti tjera? Govori ko si! Govori! Uči ću ti oba oka iskopati. Kopaj. Ili pusti mene ja da kopam. Čoveče, hoćeš reći jedno? Šta kupaš, majke? Blago, cara Radovan. Popela se žaba na banderu, ajte se pitu. Otrofaznu žicu. A vidi ovo, a? Šta će ti žice? Zar ne znaš da je električna energija? Isto kao i ljubav. Besplatna. Ti si stvorena za sve te stvari. Ti si stvorena za sve te stvari. Ti si stvorena za sve te stvari. Oh! Ho! Iš nesrećo. Gdje si ti ljudina?
Đuđivo. Pa šta si ti, zeka neki mali, zeka neki mali. Đuđivo. Dođi vamo, ljudino, da vidiš ovdje šta imamo. Dođi vamo, sjedi kod mene. Ajde. Pa gdje ćeš to? Pa gdje ćeš to? Peni se gore. Peni se gore. Kla. A kako se do ovog ptičica prelaviše? Sad ćeš da vidiš ti. Diži ovo, izvlači preru, gledaj upola. Opa! Znam to, to sve. Ajde, izvuči. Ajde, izvuči da vidiš jedan. I ona sad da slomiš. I luko sam. I kako sad ova ptica peva? Sad ćemo da vidimo. Čita. Uključit ćeš ovo ovdje. Samo, stani, stani, stani. Samo da ja montiram ove ovdje žice. Viš koliko ih ima? Drži, daj ruku. Daj ruku. Sve njih. Ovdje da ih montiram. Daj, daj, daj. Ti meni budi pomoćnik. Razumeš? Da ih ja ovdje sve spojim, ubacim. Jesi protrljao? Protrljaj tu. Rukom. Rukom, to bitno. Tako je. Tako je. Dobar. Dobar. Daj sad ubacim. I ova sad protrljam. Da vidiš kako će to da zasvjeti. Aj sad ovo. Pritiskaj. Ne boj se ništa. Vidiš, ima i palo. Ni on se ne boji. Vidi kakav je ovaj kicuš, matori. Vidi kako je voleo da se oblači. Kakvu kravatu ima, a?